To što je Nemac uvek potpuno otvoren i dovoljno glasan da se čuje i u Moskvi. Još uvek se u slučaju Beograda istovremeno tumači i kao korektan nastup i kao uvreda. Srpska politika balansa opet na testu. U strategiji novoj globalnoj koju Evropska unija predstavila preko Federike Mogherini, NATO i Sjedinjene Američke Države su prvi partner. Srbija mora to da razume i da razume trenutna dešavanja. Nije ovo nikakva igranka na dve stolice, ali druga stolica ne postoji. Dakle, ne postoji nikakva ruska alternativa, ne postoji ni ruski NATO. A oni za koje suprotni tas na vagi spoljnopolitičkih odnosa i tekako postoji. Ne mogu da se slože da to što se od Srbije traži evropsko ponašanje u skladu sa željenim procesom evrointegracija, nužno treba da znači okretanje leđa Moskvi. Ono što je Rot rekao nije ništa novo. To je ono što nama sa zapada stalno stiže. Ali ono što je po meni ovaj put malo jasnije izrečeno, to je način na koji je to izrečeno, odnosno u vidu nekog ultimatuma. Nekadašnji dopisnik Lista politika iz Moskve ima i rešenja ako bude došao dan u kome će se od Srbije tražiti ili. U tom slučaju bez referenduma nema ništa, zaista. Srbija bi možda trebalo da se podsjeti i činjenice da je 90. godina bila prepuštena sama sebi. I danas, da li smo određeni, opredeljeni i u kojoj meri politika balansa ima perspektivu u odnosu na kolege i susede i prijatelje iz bivše Jugoslavije koji su se svrstali i koji su sve vreme ima nekog sponzora, donatora, pokrovitelja, nekog koji ih je izuzetno podržavao. I dok se nameće zaključak da su i Brisel i Moskva po nekim nedefinisanim i nedovoljno određenim pitanjima i dalje i suviše blagi prema Srbiji. Stručnjaci se u jednom slažu. Bilo bi neodgovorno da opet promašimo istorijski moment novih velikih podela u svetu i svrstavanja na samo jednu stranu.